Pa sve je to bilo mnogo skromnije kad smo se mi bavili sportom. Sećam se, dolazimo s olimpijskih igara, ulazimo u neki autobus. Mislim, nije bilo dočeka, nije bilo takve euforije kao što je sad i meni je mnogo drago da sportisti sad doživljavaju ono što mi nismo. Kad smo, ali to su bile neka druga vremena, ja sam zadovoljna i mi smo bili takvi, kakvi smo skromni, sve je bilo drugačije, ne možemo, znači svako vreme nosi svoje. Meni je drago što sad sportisti imaju mnogo bolje uslove, dobijaju i ove nagrade, evo dobili smo i ove nacionalno priznanje i stvarno hvala im što možemo da što kaže Ljilja, dostojanstveno živimo sa nekim malim penzijama koje imamo od naših, ili već neko možda i nema ništa. Uostalom, znate, već u ženskom sportu nije bilo nekih para. Sad ne verujem da su to neke cifre u odnosu na fudbalere koji se uvek promovišu, ovi manji sportovi koji su u stvari značajniji. Evo, pogledajmo samo naše vaterpoliste koji su osvojili juče onu ligu i koji imaju toliko medalja, a nisu toliko promovisani kao neki koji ne zaslužuju. Sasvim normalno da svako naredno vreme imate neki boljitak, napredak u odnosu na sport. Mislim da je velika prekretnica kada je država 2007. godine uvela nacionalna priznanja, gde je doneta uredba dodeli nacionalnih sportskih priznanja, sa 1997. je to bilo, gde su sportisti osvojači, prvo je bilo samo olimpijskih medalja, dobiju nacionalno priznanje. Evo ja da se pohvalim, moja malenkost je učestvovala u tome da sam se izborila i pisala izmenu uredbe i bila predlagač da nacionalno priznanje dobiju osvojači evropskih i svetskih prvenstava i to je naučno obrazložila da su evropska prvenstva u stvari jača od evropskih olimpijade, ali to im je stožer 90 sportova, kad imate olimpijade i svetske prvenstva, imate po ključu i sve kontinente, i Afriku, i Australiju, i Aziju, koji su dobri samo po nekim sportovima, a Evropa je definitivno u 90 sportova primatima u svetu. Tako da dobivanje nacionalnih priznanja sada deca mogu da imaju uzore u sportistima, znači svetlu tačku ispod srebra da imaju kao uzor.